Želim da se iskreno zahvalim i najsrdačnije zahvalim San Marinu na podršci koju nam je pružio kad je reč o Expo. I siguran sam i mi i Srbija će uzvratiti tu podršku na takav način što će obezbediti najbolje moguće uslove za prezentovanje San Marina na toj svetskoj izložbi. I mi ćemo već u narednim nedeljama praviti te prve korake u smislu institucionalnog obuhvata svih tema kojima treba da se bavimo u susret Expa, odnosno od logistike pa do političkih razgovora sa pojedinim zemljama koje žele da budu prisutne i gde želimo da pomognemo, jer su te zemlje pomogle nama, da pomognemo da njihovo učešće bude što značajnije.